Sad ću da lepo igram. Ali igram jedan protiv drugog. Ajde. Ja sam pobedila. Ja sam pobedio. Sad sam ja, pa sam ja. Ja sam pobedila. I ko je na kraju pobjedio? Ja. Evo, ti uvijek pobjediš. Pa šta ću ti ja kad sam ja? Normalno da sam ja gor. Pa sad kad ti čast jesi. Ajmo da se ugućemo. Ajde. Pa možda odemo negdje. Potiš me na... Ne znam. Vodiš me uglavnom neće. Ja može. Ajde. Vodi me neće. Ajde. Idemo napokon da izađemo malo iz odliče. Šta je sad? Ja da malo ohladimo, ali njih meni upravo je super. Ajde, ne da mi sad tako zub. Ja se nisam otuširao, trebala sam se. Pa otušio se, nisu da gledam. Daj kasi. Nećemo da idemo kući. Dobro, cure, kako vi kažete? Hvala na tome. Ono sliči se. Dobro. Makni se ljubavi. Evo ga. Malo smo se stisnuli ovdje. Ja ću da se pomoći. Ok. Hvala vam. Ja sam pobjela. Ja sam pojela. Ajde sad ću jednu pravu. Tebi. Jedna kava. Dobro, ne mogu vjerati kafe. Hvala. Nećemo. Ajde, idemo i javimo vam se kad dođemo. Dobrodošli ljudi u prvu epizodu Toca Boke. Ej, volim te jako. Ja tebe. Oni stvarno ljube, fuj. Grozno za gledat. Da, još su najgori. Ja te obožavam, ti si moja zvijezda. Hvala, no nastavimo se ljubiti. Jako te volim. Dođi. Sjedi tu.
Znate li šta? Ja znam da to moj neko događa, pomaknite se. Evo, pomaknit ćemo se. Hvala, evo da moram, bye. No. Jo Bože, ne zna da crta. Da, ne zna da crta. Vidimo se u drugoj epizodi. Ćao, bok. Baš grozno. Sam već. Sad ću da snavim sok. Sad idem veš mašinu da ispravim. U moj telefona. Da se ispravi. Čim je puno, onda je dobro. Valjda se želim zakon. Zato što se već jučer iznervirao. Ok. Ja ću gledat televizor pa kad se probudi kako je bio lijep. Da. Što sam se ja uživala u dinosauru. Neko. Idem pojesti tamo onu kotu. Manistru koju sam našla. Gdje mi je manistra? Utiši. Bljak. Opene. Ne, još više ful. Baci samo u smeće. Naspeći ću si tako i eto ga. Njam.
platili, alo, dolazite vamo. Ja ću da odim sam. Ja ću sa tobom. Da, ja. Nećeš ti da ideš na. Niste platili svoje kave. Evo ti. Da se ne okreći. Baš je lijepo. Tamo za mene da potičem. Dečko, pomoć. Što ti govoriš odvratno derište? Oprosti. I bolje ti. I bolje. Ja sam dobio svoj novac, ja u tome uživam. Ja idem nastaviti svoj posao. I ja idem. Zašto bi otišli? Pa imamo malo tu biti. Dobro, kako ti kažeš. Nećemo da otiđemo. Hvala Bogu, da nećemo da otiđemo. Pa meni se ne ide. Pa ni meni se ne ide. Nikome se ne ide. Ostavit ćemo ovo sve ovdje. Niste platili, alo, dolazite vamo. Ja ću da odim sam. Ja ću sa tobom. Da, ja. Nećeš ti da ideš na. Niste platili svoje kave. Evo ti. Da se ne okreći. Baš je lijepo. Tamo za mene da potičem. Dečko, pomoć. Što ti govoriš odvratno derište? Oprosti. I bolje ti. I bolje. Ja sam dobio svoj novac, ja u tome uživam. Ja idem nastaviti svoj posao. I ja idem. Zašto bi otišli? Pa imamo malo tu biti. Dobro, kako ti kažeš. Nećemo da otiđemo. Hvala Bogu, da nećemo da otiđemo. Pa meni se ne ide. Pa ni meni se ne ide. Nikome se ne ide. Ostavit ćemo ovo sve ovdje.